veče, dobrodošli na još jedan sastanak Alfa kursa ovde u Beogradu. Moje ime je Beređi Dušan, dolazim iz Novog Sada i inače sam i predstavnik Alfa Zapadni Balkan, organizacije koja je zadužena za promovisanje i širenje Alfa kursa u zemljama Zapadnog Balkana. Ne znam koliko znate i koliko ste čuli od dosadašnjih govornika, ali Alfa kurs predstavlja jedan od najraširenijih kurseva koji obrađuje osnovi hrišćanske vere i trenutno je prisutan, ovo su najnoviji podaci, u preko 164 zemlje i preko 13 miliona ljudi je završilo ovaj kurs. Interesantna stvar vezana za Alfa kurs da radi i koriste ga u različitim kontekstima, od urbanih delova velikih gradova kao što je London, gde je Alfa i započeo, New York ili slični veliki gradovi, pa do afričkih džungli. Ja sam gledao snimke gde se Alfa kurs odvija u onim slamenim kućicama u Africi, u zatvorima, u najrazličitim kontekstima. Ljudi širom sveta se interesuju za temu zašto i kako hrišćanstvo može uticati na njihov život. A meni je zadovoljstvo da danas mogu da govorim na moju stvarno omiljenu temu, a to je kako i zašto čitati Sveto pismo. Volim ovu temu iz više razloga. Još kao mali, odrastao sam u komunističkoj porodici i nisam imao dodir sa hrišćanstvom, ali me uvek interesovalo šta to piše u tom Svetom pismu. Sećam se, u 7. razredu otišao sam u lokalnu biblioteku, tražio sam Bibliju ili Novi Zavet, teo sam da vidim šta to tu piše i u to doba, u doba socijalizma, nije bilo toga u biblioteci. Oni su mi dali neku marksističku knjigu o hrišćanstvu koju kao dete apsolutno nisam razumeo, ali mi i dalje ostala želja da saznam šta to piše u Svetom pismu. Godine su prolazile i tek tamo sa 18-19 godina prvi put sam dobio u ruke celokupnu Bibliju. I krenuo sam onako kao i svaku knjigu da čitam od početka. Početak govori o stvaranju i to mi je bilo zanimljivo, ali malo kasnije počeo da se nabrajaju ovaj rodi ovoga, ovaj rodi ovoga, ovaj rodi ovog, razna rodoslovlja. Primijetili ste to ako čitate Sveto pismo i cele stranice samo govore ko je čiji predak i to me je zbunilo. Onda kasnije sam čitao o raznim žrtvama, kako su Jevreji prinosili žrtvu u hramu i to apsolutno nije imalo nikakve veze sa mojim životom i ja sam odustao. Kasnije sam čuo da se Biblija deli na Stari i na Novi Zavet, pa sam mislio možda je Novi Zavet, pošto je novi nešto što će mi više odgovarati. I ponovo počeo sam da čitam. Pročitao sam prvo evanđelje, bilo mi je interesantno, ali onda opet ako čitate Sveto pismo, znaćete da se priča ponavlja i u drugom i u trećem evanđelju i to me je zbunilo. Zašto ista priča na 3 načina ispričana, ali pročitao sam to i došao sam do poslanice, do poslednjeg dela Novog Zaveta i ponovo sam odustao jer mi ništa nije bilo jasno. Posle nekog vremena, kada sam doživao iskustvo sa Isusom Hristom, kada sam molio molitvu i zatražio da Hrist oprosti moje grehe i doživeo to iskustvo da je Bog stvarno postao realno za mene, otkrio sam jedno čudo. Ponovo sam počeo da čitam Novi Zavet i uživao sam u tome. Odjednom nisam tu knjigu mogao da ostavim, da pustim iz ruku. Uživao sam u njoj. Sada razumem reči koje govori psalmista u 1. psalmu, koji kaže sledeću izjavu, pročitat ću vam: blažen je čovek koji po savetu bezdušnika ne hodi i na putu grešnika ne zastane i u društvu pakosnika ne sedi, već mu je zakon Gospodnji omileo, misli se na Sveto pismo, i dan i noć o zakonu Gospodnje misli. On je kao drvo zasađeno pokraj vode žive, tekuće vode, koje rod svoj daje kada dođe vreme, kome list ne vene i šta god da uradi, sve mu od ruke ide. Ja jako volim ovaj psalam i često ga čitam, jer pokazuje jedno uživanje koje pesnik ima u Svetom pismu. On prosto uživa dok čita Sveto pismo. Ono je njegova radost, ispunjava ga. Osjeća se kao u pustinji, kada nigde nema vode, ali tamo, pored nekog izvora, niče jedna palma i ona je zelena i jedra, on se tako osjeća da u pustinji svih okolnosti on ima život. Moja večerašnja tema je da vam otkrijem kako Sveto pismo može postati to i za vas, kako ono može postati nešto u čemu se uživa. Da bismo to shvatili, mi prvo moramo razumeti da je Sveto pismo jedinstvena knjiga kakve nema i nijedna druga knjiga se ne može uporediti sa Svetim pismom. Kad samo uzmemo kako je ono nastalo, kad razmislimo o tome, da je Sveto pismo pisano na 3 kontinenta, u Africi, Evropi i u Aziji, da je pisano u periodu od preko 1300 do 1600 godina,
da je pisano u različitim okolnostima, u ratu i u miru, u blagostanju i u siromaštvu, da je pisano u carskom dvoru, od filozofa i kraljeva, ali pisano je u zatvoru od ljudi koji su bili osuđeni na smrt, pisano je od seljaka i od pastira i od ribara kao što je bio apostol Petar, a pisano je od vrhunskih mudraca kao što je bio kralj Solomon, i pisano je različite vrste literature i pisali su o različitim svojim osjećanjima, a opet mi kad uzmemo Sveto pismo prvi put u ruke i krenemo da čitamo, ne primećujemo to mnoštvo ljudi koji je uključeno u pisanje Svetog pisma i ne primećujemo ogromnu vremensku distancu koja je počela pre nekih 3.500 godina, a završila se 1.500 godina kasnije. Mi to ne osjećamo. Sad ja kad posmatram moj život, ja jako volim moga dedu. Odrastao sam sa njim i moj deda je specifična osoba. I strahovito ga volim, veoma je prijetan, blag čovek, ali i moj način razmišljanja i njegov se potpuno razlikuje. Odrasli smo u različitim okolnostima, imamo različit pogled na svet, na stvarnost i često ne možemo da nađemo zajednički jezik, a deli nas samo 2 generacije. A u Svetom pismu imamo 40 generacija, možda i više, nisam siguran, nikad nisam izbrao koliko bi to mogu biti generacija, ali imamo mnoštvo generacija, a svi govore i ne dopunjuju jednu te istu temu. I danas Sveto pismo je zato posebno. Uzimamo i sledeći podatak, da je Sveto pismo trenutno bestseller broj 1 u svetu. Nijedna knjiga se ne može po tiražu približiti Svetom pismu. Poslednji podatak koji sam saznao jeste da je trenutno, znači do današnjih dana štampano 3,9 milijardi Biblija. Znači štampano je 3 milijarde 900 miliona primjeraka Svetog pisma. Sledeća na lestvici po prodaji broju štampanih knjiga su citati od Mao Tse-tunga i oni su 820 miliona. Treća na listi jeste Harry Potter i on je štampan 400 miliona, dok je na 4. mestu Gospodar prstenova sa 103 miliona. Mi vidimo ogromnu razliku, znači skoro 4 milijarde naspram ovog broja, što pokazuje koliko je Sveto pismo aktualno i dan danas. Statistika dalje govori da se svake godine štampa 44 miliona primjeraka Svetog pisma širom sveta. Mnogi narodi širom sveta su i dobili svoje pismo i gramatiku i ostalo baš iz razloga jer su prevodioci hteli da zapišu Sveto pismo. Pre toga ti jezici nisu postojali u pismenoj formi, nego je nastao pismeni jezik kako bi se Sveto pismo zapisao. Pa ujedno i srpski narod je tako. Koja je prva knjiga koja je štampana na savremenom srpskom jeziku, to je naravno Vukov Novi Zavet. Znači, Sveto pismo je najprodavanije knjiga i dan danas. Ljudi, iako žive u vreme modernih komunikacija, žive u vreme interneta i tako dalje, kada su mnogi govorili da će ljudi prestati da se interesuju za Boga. Ljudi danas se interesuju za hrišćanstvo i za Sveto pismo više nego ikada. Uzmemo za primjer i sledeći podatak. Kada je izašao Da Vincijev kod od Dan Browna, kolika je to bila senzacija. Milioni ljudi su čitali tu knjigu Dan Browna i to je njegova najizdavanija knjiga ikada. A zašto? Zato što je to njegovo najbolje delo. Pa ako ste čitali Dan Browna, to je jednako delo kao bilo koje drugo. Ali u ovom delu se bavi Svetim pismom. Izaziva kontraverzu na Sveto pismo i zato to svakog interesuje. Jer savremeni čovek se interesuje za to šta piše u Svetom pismu. Nietzsche je govorio da je Bog mrtav, a Walter Rousseau je tvrdio da će ljudi prestati da veruju u Boga, a dan danas ljudi se interesuju za Boga i za ono što piše u Svetom pismu. Danas, kao što sam rekao još više, ljudi traže odgovore koje se nalaze u njemu. Postavlja se pitanje zašto je to tako? Zašto Sveto pismo zaokupljuje, intrigira i danas savremenog čoveka? Zašto je to za savremenog čoveka značajno pitanje? Zašto ga interesuje tako nešto? Odgovor možemo naći već u samom Svetom pismu. Apostol Pavle, govoreći o nadahnuću Svetog pisma, govori sledeće reči u 2. Timoteju 3. glavi 16. i 17. stihu. I ujedno odmah da objasnim,
kako da pronađete stihove koje govori. Kada pristupamo Svetom pismu, to jest kada čitamo Sveto pismo, ono što ćemo primetiti da se u ovoj knjizi nalaze velike brojke i one označavaju poglavlja. To nije originalan tekst, znači to su ljudi kasnije ubacili ove brojke kako bi nam pomogli da lako pronađemo stihove. Znači imamo veliku brojku koja označava broj poglavlja, ili glave, kako se to često kaže, i manju brojku koja označava broj stiha. Tako da kada ja kažem druga Timoteja, to se označava drugu knjigu, posvećenu Timoteju, govorim dalje o 3. glavi i o 16. i 17. stihu. I možete to pronaći dok ja čitam te stihove. I tamo piše da je svako pismo od Boga nadahnuto i korisno za pouku, za karanje, za popravljanje i odgajanje u pravednosti, da čovjek Božji bude savršen, opremljen za svako dobro delo. Apostol Pavle ovde koristi posebnu grčku reč, theopneustos, što znači od Boga izdahnuto ili od Boga izgovoreno, kada kaže da je Sveto pismo od Boga nadahnuto. Znači da je to Božji govor. Naravno, Bog je koristio osjećanja, misli, okolnosti, životne situacije ljudi, ali kroz to on je govorio nama, ljudima, danas, a i u ono doba. Znači, iskoristio je iskustva ljudi u ono doba da bi zapisao poruku koja je za svako doba. To je njegova reč. On je iskoristio sve te situacije, misli, da prenese poruku nama danas. Taj stav u Svetom pismu, da je ono Božja reč, je imao i sam Gospod Isus Hristos. On je tvrdio, na primjer u Markovom evanđelju u 7. glavi od 5. do 13. stiha, da je Sveto pismo od Boga nadahnuto. To mišljenje su imali apostoli, to mišljenje su imali crkveni oci, pa tako Irinej, koji je živeo, crkveni otac Irinej, koji je živeo 130. do 200. godine posle Hrista, tvrdio da je Sveto pismo savršeno. Martin Luter, kao reformator crkve koji je živeo 1200, 300 godina kasnije, je dalje tvrdio da je Sveto pismo nepogrešivo. I to je stav koji imaju svi koji sebe danas nazivaju hrišćanima. Svi hrišćani tvrde da je Sveto pismo Božja reč, da je ona nadahnuta od Boga kako bi prenela poruku od Boga nama ljudima. Ono što je interesantno, da i druge religije isto to govore. Kad uzmemo islam, islam savetuje čitanje Svetog pisma, nekih odeljaka, kao što su psalmi ili evanđelja, možete to i proveriti. Znači, i islam, iako se ne slaže u hrišćanstvu mnogo toga, ne usuđuje se da kaže da Sveto pismo nije od Boga nadahnuto. Sve ovo što sam do sada rekao pokazuje da je Sveto pismo mnogo više od obične knjige. To pokazuje da je Sveto pismo Božja reč. To naravno ne znači da u Svetom pismu nema teških delova, nama nerazumljivih. Nešto što nama izgleda kontradiktorno možda čak, nešto što pomislimo da je u pitanju greška, ali suština je da mi danas živimo u društvu koje ima svoje načine razmišljanja, koje nisu jednaki onome kako su nekada ljudi razmišljali. Danas, kada istoričar zapisuje neko delo, on se potrudi da zapiše svaki detalj u vezi nekog događaja. Pa tako ako bi pisao današnju večer i taj istoričar bi izbrojao tačno ljudi koliko ima ovde, naveo bi ime kamermana, naveo bi u kom momentu sam ja počeo da govorim, kada sam završio, naveo bi kako je tekla diskusija i svaki detalj ove večeri bi tačno zabeležio. U ono doba istoričari nisu tako razmišljali. Njima nije bilo bitno da navedu svaki detalj. Tadašnji istoričar bi možda u vezi današnje večeri rekao samo sledeće. I sastali su se negde u Beogradu i govornik je razgovarao sa jednim od slušalaca koji se naziva Jana. Njih dvojica su razgovarali o temi Svetog pisma. Jer za njega nije bilo značajno da spomene sve nas ostale. Niti mu je bilo značajno da spomene kameru i tako dalje i tako dalje. Znači, kad čitamo Svetog pisma, mi moramo da shvatimo da je ipak u pitanju druga kultura, drugi način razmišljanja i da mi moramo malo da se upoznamo sa Svetim pismom i načinom razmišljanja njegovih pisaca da bi razumeli njihovu poruku. A kako čitati Sveto pismo? Kako pristupiti takvim teškim odecima? Opet ću upotrebiti primjer mog deda Janko, da se ostane zabeleženo njegovo ime. Ja jako ne volim da jedem ribu.
Iz samo jednog razloga, zato što ne podnosim one male, sitne koščice. I onda, pošto ne strpljenja da ih vadim, ja jednostavno ni ne jedem ribu. Moj deda Janko, on voli ribu. I možete ga posmatrati kako pažljivo, dugo je jede. I šta on uradi? Prvo, odvoji ono što se lako jede i to brzo pojede, a one komadiće koji su puni kostiju ostavi sa strane. I kasnije onda polako izvadi te koščice i pojede ribu. Pa na sličan način mi pristupamo i Svetom pismu. Kada ga čitamo, naići ćemo na neke delove koji su nam možda koščati i teški da ih sažvaćemo. Pa šta ćemo uraditi? Ostavimo ih za kasnije. Saznaćemo neku informaciju. Otkrićemo nešto novo. I onda kad pristupimo Svetom pismu sledeći put, priča će biti sasvim drugačija. I sve dublje i dublje razumevat ćemo poruku Svetog pisma. Ali kada pogledamo Sveto pismo, iskreno, duboko, mi ćemo otkriti da mu možemo verovati. Jedan od primjera svega toga jeste pisac koji se zove Lewis Wallace. Napisao jednu od najpoznatijih knjiga koje se dotiču hrišćanstva, po kojoj snima veoma poznat film, zove se Ben-Hur. I ubeđen sam da je većina ljudi gledala taj film i znaju o čemu se radi. Ali kako je Ben-Hur nastao? Lewis Wallace je bio agnostik i nije prihvatao hrišćanstvo i mislio da je sve to laž. Krenuo je da napiše knjigu koja će osporiti hrišćansku veru, koja će pokazati da hrišćanstvo greši i završio je tako što je sam postao hrišćan i napisao ovo delo. Pa čak i autor ovog serijala Alfa kursa, pisac Dean Campbell, je postupio na sličan način. U srednjoj školi pisao je delo kojim je želeo da ospori autoritet Svetog pisma i mislio je da će on dokazati da Sveto pismo greši. Kao rezultat njegovog istraživanja mi imamo Alfa kurs. Tako da mnogi ljudi pristupe Svetom pismu, ali iskreno traže da ga razumeju. Misle da nalaze se greške, ali ono što otkriju, da u njemu pronađu istinu. Kako pristupiti Svetom pismu? Već sam nagovestio, iskreno, tražeći da se otkrije istina. Međutim, to ne znači da Sveto pismo trebamo čitati kao priručnik za to kako trebamo živjeti. Mnogi tako pristupaju Svetom pismu. Kažu pa da je to savršen priručnik. Ja se slažem. Saveti koji se nalaze u Svetom pismu jesu izuzetno dobri za bilo koju oblast našeg života. Ali uloga Svetog pisma nije da nam da samo savete kako trebamo živjeti. Uloga Svetog pisma nije ni da nas pouči i učini da budemo filozofi ili, ne znam, vrhunski teolozi. Uloga Svetog pisma nije da podiže samo naš intelekt. Kada pogledamo šta je razlog pisanja Svetog pisma, mi ćemo otkriti da je to da nas uputi na Isusa Hrista. Martin Luther, govoreći o Svetom pismu, rekao je sledeću izjavu koja pogađa u samu srž razloga pisanja Svetog pisma. On je rekao ovako: pismo je kolevka u kojoj se nalazi dete Isusa. Nemojmo proslavljati kolevku, zaboravljajući da proslavimo dete. Pre nekih 10 godina ja sam postao roditelj. I u našem narodu postoji taj običaj koji zovemo babine. Znači da tih prvih meseci dolaze nam gosti u kuću da vide bebu, donesu poklone, podele sa roditeljima rado, što je najznačajnije. I sad mi smo kupili stvarno lepu kolevku, to jest deda je kupio tu lepu kolevku i mi bi tamo stavili naše dete. I sad zamislite, dođu gosti kod mene, uđu u sobu, priđu krevetiću moje ćerkice i krenu da pričaju: jao, kako divna kolevka! Gde ste kupili takvu kolevku? Kako je dobro lakirana. A koliko ste je platili? I postoje razna pitanja o toj kolevci, to je krevetiću, i izađu napolje iz sobe, a da nisu pogledali moju ćerkicu. Ja bih im rekao: gospodo, eno vrata, doviđenja, idite u prodavnicu i gledajte tamo kolevke do prekosutra, ali ovde je cilj moje dete. Pa na sličan način je vezano i za Sveto pismo. Sveto pismo upućuje na Hrista. Sam Hristos u Jovanu 5. glavi 39 do 40. stiha kaže ovako, ljudima koji su bili teolozi ondašnjeg doba. Kaže: vi istražujete pisma u kojima mislite da ima život večni, a upravo ona svedoče za mene, a vi nećete da dođete k meni da me upoznate, da primite život, kako kaže tačno. Znači, cilj pisanja Svetog pisma jeste
i čitanjem Svetog pisma jeste da otkrijemo onoga koji je u Svetom pismu objavljen, a to je Isus Hristos. Jer sve ovo je vezano samo i prvenstveno za njega. Proučavanje Svetog pisma bez upoznavanja Hrista može biti suvo, može biti prazno, može biti nepotpuno iskustvo. Kao što sam naveo na samom početku moje večerašnje teme. Ja sam istraživao Sveto pismo, pokušao sam da otkrijem šta tu piše i ništa mi nije bilo jasno. Ali onda kad sam otkrio Hrista i onda pristupio njegove reči, odjednom je sve postalo kristalno jasno. I mnogi ljudi doživljavaju otkriće Hrista kada čitaju Sveto pismo. Jedan od možda najpoznatijih zove se David Sachet. Kad vam kažem njegovo ime, verovatno ne znate kome se radi, ali ako kažem da ima ovako uvrnute brčiće i buckav je i nosi kapu i glumi detektiva, vi ćete znati o kome se radi. Radi se o Hercule Poirot. On je postao hrišćanin u hotelskoj sobi. U Engleskoj, u svakoj hotelskoj sobi možete u noćnom romančiću pronaći Novi Zavet. I David Sachet priča kako je bio sam u sobi i onda je odjednom dobio želju za čitanje Svetog pisma. I prvo je počeo da čita poslanice, pa je onda stao, ali kasnije se vratio i čitao Evanđelje. I kako on kaže, odjednom sam dobio želju za čitanjem Biblije. To je najvažniji deo mog obraćenja. Počeo sam sa delima, nastavio sa Pavlovim poslanicama, Rimljanima i Korićanima. Tek nakon toga sam počeo čitati Evanđelje. I u Novom Zavetu sam otkrio kako treba da živim. Otkrio je Hrista. Ja poznajem takođe jednog čoveka koji nije toliko poznat, ali njegova priča je ostavila ogroman uticaj na mene, ogromno je uticala na mene i zato želim da ga spomenem. Taj čovek se zove Eddie i radi se o jednom klošaru iz Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam ga upoznao na jednoj konferenciji u Grčkoj. Eddie je bio heroinski zavisnik, višegodišnji, u pravom smislu klošar koji je spavao na klupama po parku i tako provodio dane čekajući kada da umre. I pričao mi je kako jednog dana video na klupi novine i hteo je da pokupi novine kako bi stavio ih ispod odeće da mu bude toplije, ali onda je ispod novina primetio Novi Zavet. I kaže, kada je video Novi Zavet, osetio se kao da ga je opekao i odlučio je da ode odatle i izašao iz parka, a kaže, nisam mogao da idem dalje, nisam imao mira. I kaže, vratio sam se nazad, uzeo sam Novi Zavet, počeo sam da ga čitam, prošao je krizu fizičku, tako što je čitao Novi Zavet, upoznao je Hrista i ja sam ga sreo u Grčkoj, da mi je govorio ovu priču, kako je Bog promenio njegov život čitajući Novi Zavet. Ja, jedna od mojih službi koju radim s heroinskim zavisnicima u jednom centru rehabilitacionom. I puno puta sam vidio ogromnu transformaciju koju Sveto pismo ima, to jest Bog kroz Sveto pismo ima na zavisnika. Kako ga menja i dovodi da otkrije slobodu. Znači, kada čitamo Sveto pismo, mi otkrivamo Hrista. Ali sa druge strane, Bog nam govori posle toga i kad otkrijemo Hrista, mi čitajući Sveto pismo rastemo, napredujemo. To je termin koji mi hrišćani upotrebljavamo, duhovni rast. Mi rastemo u razumevanju istine koje smo otkrili. Otkrivamo kako treba da živimo, otkrivamo principe koji nam daju mnogo veću slobodu, radost. Danas sam baš razgovarao s jednom osobom koja mi je rekla kako je suština njegovog života u hrišćanstvu to da je otkrio radost svakodnevnog života. U Svetom pismu otkrivamo tu priču. Sveto pismo nam govori kako da živimo i šta treba da izbjegnemo. Sad, mnogi ljudi kada to čuju, imaju zamerku, pa kažu ovako, ja ne želim da Miko kaže kako da živim. Ja želim da budem slobodan. Ako se budem pridržavao te knjige, ja neću biti slobodan. I to naizgled zvuči veoma logično. Ali samo naizgled. Pred dosta godina učestvovao sam u jednom dečijem kampu. Bio sam jedini muškarac na tom kampu i kao što vidite, ja apsolutno nisam sportista. Ne volim fudbal, nikad nisam voleo fudbal. Ali na tom kampu dečaci su želeli da igraju fudbal i zamolili su mene da budem sudija. Ali pošto ja ne znam pravila fudbala, ubrzo su počeli da me varaju. Pa bi rekli, ovo je faul, ono je faul, ja bi sudio pogrešno.
Oni su ubrzo me pročitali kakvi dečaci mogu da budu, počeli su da varaju, i rezultat je bio da je pola njih me mrzelo uskoro iz dna duše, ostala polovina je plakala zato što sam ja nepravedan, i rezultat je bio kraj utakmice. Rešenje je bilo, seli smo zajedno, ovo se stvarno desilo, seli smo zajedno, ja sam okupio te dečake i rekao, ajde da dogovorimo pravila. Onda su oni meni objasnili neka fudbalska pravila, ja sam izmislio neka kao što je bilo ovo, ko se ljuti odmah izlazi 2 minuta iz igre i tako dalje. I onda smo ostalo vreme, 5 dana, igrali fudbal i njima je bilo zabavno. Postavlja se pitanje, da li je bilo zabavno bez pravila ili sa pravilima? Dok nije bilo jasnih pravila, rezultat je bio haos. Kada su pravila bilo jasno postavljeno, haos je nestao. Pa tako je i Sveto pismo. Bog ne daje neke odredbe da meni pokvari zabavu. On ne kaže ne kradi kako bi mene uskratio za nešto, nego da zaštiti druge i mene da budem uskraćen za nešto. On ne kaže ne čini preljubu kako bi mene uništio, nego da zaštiti moju porodicu i porodice drugih ljudi. On ne kaže ne ubi kako bi meni pokvario zabavu, nego da bi zaštitio druge ljude. I sve odredbe u Svetom pismu su uvek namenjene da nas zaštite, da činimo pogrešne postupke jedni drugima. Zato je Sveto pismo poruka za nas hrišćane, za nas danas. Sveto pismo nas zapravo štiti od toga da ne idemo putem koji je za nas loš, a ne da nam uskrati život. I oprostit ćete mi što ću večeras ispričati deo moje životne priče. Ja sam do 20. godine radio intenzivno na tome da uništim moj život. Mrzeo sam život, želeo sam da me nema. Cijela moja ambicija je bila da živim do 30. godine i onda umrem. Sa 20 godina bio sam alkoholičar koji se tresao bukvalno ovako, koji nije mogao da podigne šoljicu kafe do usta, koliko sam se bio uništio. Živjeti slobodno. Verovao sam u punk, verovao sam u anarhiju i mislio sam da imam pravo da radim šta hoću i kako hoću. Da je sloboda ono što ja živim. A doživeo sam da sam bio potpuno zarobljen. Onda sam otkrio Hrista, otkrio sam njegovu reč. I otkrio sam slobodu. U njegovim pravilima ja sam bio slobodan. Ono pre me je dovelo do užasnog ropstva. U Hristu sam prvi put doživeo slobodu. I zato Sveto pismo. Zato što nam otkriva Hrista. Zato što nam daje način kako da živimo. Zato što nas savetuje kako da izbegnemo pogrešne postupke. Može biti uživanje za svakog od nas. Kako ga čitati? Pa inače sve je veoma jednostavno. Krenite redom. Uzmite prvo Novi Zavet. Ja vam savetujem da koristite neki savremeniji prevod Novog Zaveta. Izbor je na vama. Ja lično volim savremeni srpski prevod Novog Zaveta. Vi možete Karadžića ako vam odgovara. Ja Karadžića ne koristim jer mi je težak za čitanje, arhaičan je i mnoge reči ne razumem ili su mi teško čitljive. A to koristite nešto što vam je lako da čitate. Izaberite neko od evanđelja. Preporučujem vam Luku. Lukino evanđelje je napisano za ljude koji su odrasli u nejevrejskoj kulturi i bit će vam mnogo lakše za čitanje. I krenite tako što ćete svaki dan pročitati jedan odeljak Svetog pisma, jedno poglavlje ili stihova pročitajte stihova koliko možete da shvatite. Kad pročitate taj tekst, razmislite o njemu. Pitajte se sledeće pitanje. Kakve to veze ima sa mnom danas? Nemojte samo istraživati poruku ondašnjeg doba, nego pitajte sebe kakve ovo veze ima za mene, kako ja to mogu da primenim, kako ja to mogu da živim. Šta tu Bog želi meni da poruči? I kada dobijete tu misao ili nešto otkrijete u Svetom pismu, onda se molite oko toga. Prošli put ste čuli kako da se molimo. Molite se oko toga. Kažete, Bože, evo ja ovo želim da primenim, ne želim više da varam, ili ne želim više da ogovaram, ili želim da pomažem siromašnima, ili želim da pomognem onima koji su zarobljeni, ili šta god vam već Bog kaže. Molite se oko te stvari i trudite se da to primenite u svakodnevnom životu. Jedna osoba je rekla, ako na taj način čitate Novi Zavet ili Sveto pismo, 30 dana, da će vam životi sigurno biti promenjeni. I ako nešto verujem, ja verujem da je to istina. Ako odvojite 30 dana,
Tako da svaki dan pročitajte deo Svetog pisma, razmislite o njemu i molite se. Ono što vam ja garantujem, da će vam životi biti promijenjeni. I s time ću ujedno i završiti moju današnju poruku. Ja ću se ponovo moliti za sve nas. Da tražit ću prvenstveno za vas koji ne poznajete Hrista, da otkrijete onoga koji je pisac Svetog pisma. Da otkrijete onoga koji je sadržaj Svetog pisma. Možete ovu molitvu moliti zajedno sa mnom. Ja ću pognuti glavu i zatvoriti svoje oči, da bi se skoncentrisao. Gospod Isuse Hriste, ja se kajem za moje grehe. Žao mi je za svaki greh koji sam do sada učinio. Molim te, oprosti mi. I ja primam tvoje oproštenje i pozivam te u moj život. Budi moj Bog i moj Spasitelj. I molim te da mi govoriš kroz tvoju reč, tako da je mogu razumeti. Amen.